kako pleješ, zašto ples, šta te privuklo da budeš on u tom funku? Ples je bukvalno spontano, ono, ja sam igrao fudbal celog života, ove, i ne znam, batalio sam fudbal iz nekih razloga, nije ni bitno, i, ove, i tad, nemam pojma, nešto, valjda je bio Knez Mihajlova, neki nastup za bazi, koga sam prvo vidio, ili u Bugija, znači. I ovaj, kao, ajde, šta, kako ili ja. I ovaj, onda sam kao saznao kao da to zapravo postoji neka plesna scena. Doduše, uvijek sam se ložio kao malo na to. Radio sam neke stvari iz breaka, što mislio da je kao strava. Ti si beše nešto bilo break radio, koliko se sećam, ili to bilo nešto sitno? A to sitno? Nisam nešto ono kao profi, ono, radio sam break malo metrou sa svim ostalima, ono, metro doćemo do toga. Jasno, jasno, to je čuveno mesto, legendarno. I ovaj, slučajno kao me drugar s kojim sam išao tada u srednju školu, istimo da idem na trening neki, ja došao tamo, šta je ovo, ko su ovi ljudi, šta oni rade, i tako je počelo, to je bilo, kada je to bilo, 2009. ili 2010. Dobro, eto, još već... malo, mali jubilej, puraš još malo pa si tu negdje. Da, to je to, još ono godinu dve i tu sam na desetoljeću. Da. Kaži mi ovi, za ovu širu ovi publiku, koje su ti plesni stilevi koje ti voliš, radiš, da li možda imaš u planu da kao malo se proširiš ili se samo držiš svojim, odnosno eto, malo. Pa znaš kako, ja sam ovaj, kad sam počinjao igrao nešto što se zvalo Electric Boogie. I onda vremenom ono kao naučih ja da Electric Boogie je stvari popping, i onda umeđu vremenu se kao pojavio Locking mi u početku bio Bože Svačo, mislim Bože Svačo, nego kao ono level tu negde. Međutim da, ono kao krenuo sam da radim s tim i to su kao sva dva plesna stila, ono popping i Locking su ta dva stila koja ja kao predstavljam, oni kao reprezentuju tu neku fan kulturu. Ali ono, pošto dosta često i nastupam i svašta nešto radim, prinuđujem manje više nešto radim drugo, sve ostale stilove, imam ih super, makar super. Po jedan solidan izlaz. Dobro, cool, znači ono, basici tih nekih ono, da kažemo, street stilova. Pa da, mora to ono kao, makar malo da se radi, znači. Kaži mi, za sve ove godine, koje si imao, da kažemo, najbolje plesno iskustvo na koje je ostavilo na tebe onako baš utisak, da si ono kao rekao wow, kao to je to, da si ono napunio duh. Pa pazi, u posljednje vrijeme to je definitivno u Sloveniji izdani finale Just Debut-a, u kvalifikaciji za Just Debut u Lockingu. Doduše izgubili smo, ali nema veze, ono vibe je bio vrhunski. Bilo je 2-2? 2-2. I ovaj, ta energija je bila mnogo dobra i meni ono baš mi je prijelo, znaš, ono kad te hajpuje brdo ljudi i ti kao konačno osjećaš... Kad si kod kuće, da. Da, ono osjećaš da je real deal, znaš, i prilaziti ljudi posle kažu strava, prilaziti ono sudije koji su bili ono vrhunski plesači, to je kao nešto se u posljednje vrijeme kao bilo nešto ono najbolje što mi se desilo i nešto što mi dalje ono motiviše. Jer nije lako, znaš, ono, radiš neko vrijeme, i ono, pokušaš da se motivišeš sa smenama generacija, dolaze konstantno novi klinci, a stari već novi, polako, a stari nalaze neke druge ono stvari u životu da rade, i onda znaš koliko je teško ono da budeš u kontinuitetu i da održaš tu neku ovaj volju, želju za tim, tako da. Da, sad potpuno ovaj te razumijem, mislim manje više smo svi mi koji smo, da kažemo ono, ajde, real, smo u tom nekom ono problemu, buča nas strast i ljubav, ali prosto ono, znaš, drugi ljudi to kao da ne prepoznaju, da. Dovoljno kao mi, i onda ono, pošto sve ono instant, ove brzo se gase. Kaži mi ovi, ko je sve uticao na tebe, ono, kao plesača, znači, neko na koga se ovaj, ugledaš i ko ti onako daje onako ove vibe, ko ti možda i oblikovao na neki način? Pa znaš kako, kada sam počinjao, znaš, to su bili, uglavnom, nisam se mnogo kao tad, čak i kad jeste postao internet 2009-2010, ali to je bilo ono fazom dial-up ili ta neka varijanta. Nisam nešto previše gledao YouTube, mislim koliko sam mogao, znaš, uglavnom je to bilo nešto što sam ja vidio od nekog drugog da radi, pa kao, brate, nauči me to, ja mi pokaži ovo. Ali, ne znam, nekako ne volim da govorim o tome, ima neki par plesača inostranih koji su kao bili meni, neko ko mi je bio zanimljiv kad sam počinjao. Nečiji stil mi je bio strava, nečiji koraci. Ali vremenom je to ono, ne znam, motivišu me sad na primjer moji klinci, ali motiviše me ta moja ekipa jer ono, pojavila se posle nekog vremena neka ekipa koja zaista se založila za tu fan kulturu i hoće da uči popping locking, i onda to mene neku ruku motiviše da ja ono dam što više sebe,
da bi njima preneo to što ja znam, jer ono, gledaju me kao nekog svog učitelja i onda, znaš, ja moram non stop njima da dajem nešto novo, non stop za njih. Non stop da ih motivišem, ali da, definitivno postoje ono neki plesači koje ono na YouTube-u koje sam gledao, ono, kad sam bio klinac, to je bio Salah, ono, svi smo znali Salaha, Hilti Boš što se tiče Lokinga, posle toga, ne znam, ono, Tony Gogo i ostatak ekipe, a sad kao novije generacije, mislim novije generacije, od svežije to, volim gledam Boogie Frantica, Slim Boogie, a to je ta ona američka ko, škola, tako da to mi je neka ono, motivacija, ti ljudi su mi ono kao...